možeš dati. Znači, jedan i pol krug. Sad ona druga strana. Pa ide druga ruka. Druga ruka. A ne naslanjati. Ne naslanjati. Hvala bi. Da. Ne naslanjati još jedan. Jedan po druga, ne dva. Stop. Ovo mi je fascinantan njegov krug ovaj. Žasto, evo. A hvataš, ajde. Ajde opet napravi. Ajde napravi. Ajde, bude. Ajde, tako fascinantno. Jedna ruka. Druga? A ne nastavljati? Ne, nisam. Znači idem sam. Hvala se ti i sečem. Zapravo to ti se kruži. Kruži. Ne mogu. Tak, sad više ne mogu. Da. Jer je bilo bolje izvedi. Blizu. Daj mi drži za ruku. Idemo isto. Čusto. Tako. To, čusto. Ne me. Sad neko drugče, možeš dve ruke. Čusto. Nisam htio sviđati bolje. Dobro. A i dobio sam. Kako neko drugče uvodiš isto za prste? Dve ruke. Ovako. Ne za prste uvati. Tako. Ovako. A onaj prvi je išao ovako. Sad guraš ruku. Ti radiš sve, ja radim jednu prstima opet. Ajde. Dobro, pratit ću da ne pogodim zvuku. Nisam se jako daj. Ništa nije. To. Tu. Gledaš me glavu. To. Da, tu. Ne ono, bez veze, nego glavu. Ajde. Guranje ruku. Drugu ruku. Tu ne puštaš. Ako puštaš ću odmah ići u ovu. Nego povezuj ruku. Ajde. Povezuj ruku. Povezuj, lijepi mi ruke. Ajde. Tu je tvoj cilj. Tu, nos. Znam. Nos. Ajde. Ajde, druga. Znači, ona je ono močiš ga, pa ga baciš. Kako smo još ono koze i dalje. Sve dalje. Ti radiš stavovima ne napadiš. To. Opet druga ruka. Ovako sad imaš i rak baciti ruku. Ovako to. Puš ovako. I ovako je predeno. Stav, odmah jedan za drugi. A ne okruglo, nego direktno u glavu. Direktno tu, ne nešto. Ono ga je treba centra. To, kužiš? Da. Ti sad je vakuum, sad mogu udariti. Ajde. To. Još ima poluge. Znači, ovako. To. Ali ne zavrcati ovako, zavrcati tamo. Ovako smo opak pa ovog sad za spoj. Ajde što? Znači išao sam, prvo sam išao tamo, da je onda sam ga okrenuo. Daj sad onu polugu. I sad tu, pa onda tam dođe. Znači, eto. Dobro.
Još 5 minuta snimke, 6 minuta imaš.